Hoću tortu sa lutkom i ne zaboravite na tečno punjenje. To je čak i previše lako. A ja već znam šta ću da radim. Imam predivnu lutku, raščešljat ću je, a zatim staviti na stolicu. Posle ću uzeti žele srca i staviti ih u kalup. A sad ću preliti sve želeom. Odlično. A zatim ću uzeti dozator i sipati unutra malo mog džema od jagoda. Jeste vidjeli moj kuhinjski uređaj? Veoma korisna stvar. A sad ću preliti sve džemom. A zatim ću dodati malo mlijeka. A posle žele različitih boja. Odlično mi ide. Još malo i to je to. Sad ću skloniti kalup. Hajde da vidimo šta je ispalo. O, kakva lepa žele torta. Sad ću staviti lutku unutra i gotovo. Kako se zabavno trese ova žele torta. Odakle duva tako jak vetar? U pomoć! Ne brinite, bako. To je stigla moja brza dostava lutke. Da, uhvatio sam. Šta to radite, šefe? Smirite se, bako. Dakle, izvadit ću svoju prelepu lutku i staviti je u tortu. Tako. A usput, tortu sam već sastavio. Sad ću naneti na tortu mnogo krema. O da, odlično. Ostalo je da se sve razmaže. To ću raditi uz pomoć ovog. Svaka mi čast. Inače, moja torta će imati 2 sprata. Da, dobro ste čuli. Dakle, sada uzimam marcipan. Prvo ga treba razvaljati, a zatim odseći višak. Tako je. A sa druge strane ću iseći na pola. I zatim ponovo razvlačim. Tako je. Ostalo je napraviti lepu zoraku s pomoć štapića. Odlično mi ide. Čarobno. Sad ću staviti rep na tortu. Eto, sada moje Barbie nije samo čovek. Ona je prava sirena. Lepota. I ja sam zadovoljan. Ali to još nije sve. Stavit ću marcipan različite boje u kalupe. Eto, napravio sam različite morske figurice. Uzet ću malo plavog želeja i napraviti lepu zorak. Kada svi ukrasi budu gotovi, onda može da se ukrasi torta. Svaki detalj je predivan. Neverovatno. Ja imam bolju ideju. Istisnut ću što više šlaga. Da, njega nikad nije dovoljno. Kevin, ne preteruješ. Sve leti u nas. Šta je, bako, ne čujem, šlag je tako glasan. To je to. Sada treba staviti lutku. Moja lutka je kartonska, ali svakako lepa. Preko stavljam providan okrugli kalup. A unutra sipam sirup. O da, to će biti mnogo lepo. Aha, još malo. Dovoljno. Ali to još nije sve. Posle ću sipati ljubičaste šljokice. Lepota. Liv, brzo probaj. Da, Liv, prijatno. Wow, vi ste tako brzo napravili tortice. Wow, kakva lepa lutka. Sad ću podići kalup. Sirup tako lepo curi po torti. Ovdje čak ima i šljokica. I jedva čekam da probam to. To je mnogo ukusno. Svidalo mi se. Idemo dalje. Što je to? Žele torta? Tako nešto još nikada nisam jela. Dakle, došlo je vreme da se proba. Ukus je super. A žele se topi ustima. Da, sviđa mi se i ova torta. Dakle, ostala je posljednja torta. Što? To je Barbie sirena? Mnogo je lepa. Dakle, probat ću tortu. O, da. Torta je tako nežna. Divno. Znate šta? Ja ne mogu da izaberem pobednika.
A meni su se sve torte svidele. Dakle, svi su pobedili. Čestitam! O, kako lepo! Prva pobjeda je zajednička, pobedilo je prijateljstvo. A sada teži zadatak. Želim prženo jaje, jel može? To je dečiji zadatak. Uzet ću jaja. Bako, pogledaj! Da, ja sam odlučio da meni trebaju najsvežije jaja. Taman, potrebna količina. Hvala, Pile. Dakle, skuvao sam jaje. Kako vruće! Da, sad je vreme da očistim jaje od ljuske. Tako. Zatim treba odvojiti belance od žumanceta. Tako je. A sad ću izabrati najlepšu boju. Uzet ću plavu, da. A zatim narančasta, crvena i zelena. Sada umačem belance u boju i eto, belance se ofarbalo. Bellissimo. Stavit ću sve na tanjir, a zatim ću se pobrinuti za žumanca. Prebacit ću sve u blender. A posle dodati ka njima sirni sos. I ostalo je sve promešati. O da, to sam ih hteo. Sad ću prebaciti smesu u poslastičarsku kesu. I stisnut ću svo punjenje na belance. Da, odlično mi ide. Bako, sad će vam sve izgoreti. Šta? Stvarno? A malo sam zadremala. Valjda je sve u redu. Da vidimo. Da, pirinač se savršeno skuvao. Stavit ću malo na tanjir i napraviti od pirinča medveda. Pogledajte kako je sladak. A sad ću uzeti jaje i razbit ću ga. Savršeno. Hoću da napravim kajganu. Treba sve promešati. Aha, gotovo. A moja kajgana je spremna. Stavit ću je na medveda i politi sve kečapom. Gotovo. Ukusno. Šta je bilo, Bako? O ne, ja sam sasvim zaboravio na liv. Sad ću nešto smisliti. Kindera više nema šta da radim. Znam. Uzet ću pakovanje Pringles, dalje jedno jaje i razbit ću ga u teglu, tako. Zatim ću unutra staviti viršlu. Kako lepo miriše. Sada treba sve promešati i malo zagreti. Da, hajde da vidimo šta je spalo. Gledajte, uspeo sam. Ostalo je dodati sos i to je to. A Liv će se dopasti. Šefe, nećemo to komentarisati. Prijatno, Liv. Vi ste se tako brzo snašli. Od čega da počnem? To su šarena jaja. Sad ću probati. Nije loše. A šta je ovdje? Wow, meda pod čebetom od jaja. Baš slatko i ukusno. Super. Ostalo je posljednje jelo. Ovdje treba viljuška i nož. Wow, to je baš kreativno. Jedva čekam da probam. Jako ukusno. Čekajte, zašto je tako ljuto? Sve mi gori. Ne. Spalila sam sve okolo. Pa onda pobjeda je Kevina. To, znao sam da će se Liv svidati. Ja sam najbolji. A sada hoću koktel. Želim da se osvežim. Naravno, Mila. Dakle, meni treba nož. Dobro je da uvek pri sebi imam ogroman nož da bih rasekla takvu veliku lubenicu. Sočna je, odlično. Sad ću iseći sve na trouglove. Tako je. Savršene kriške, svaka mi čast. A sada treba ohladiti lubenicu. Uradit ću to uz pomoć spreja. Odlično. A zatim ću narendati lubenicu. Da, pravo u čašu. Odlično mi ide. Ispao je voćni led od lubenice. A zatim ću dodati led i sipati vodu. Ostalo je sve ukrasiti i to je to. A moj koktel je spreman. Wow, Bako,
ti si super! O, stale lubenica, a mogu da je pojedem? Hvala, sad ću probati! Ajuj, moje zube! O ne, bako, šta da radim? Sad ću sve popraviti, mili. Ubacit ću par žvaka, gotovo. Eto, uzmi bombone, ne plači. Hvala, bako, najbolja si! O, imam ideju! Sipat ću čokoladne bombone u činiju, zatim oreo kolači. O da, obožavam ih. I posle ću dodati mlečnu čokoladu. Malo sladoleda također neće škoditi. I konačno mleko. Čokoladno mleko, naravno. Ostalo je da se sve umuti. Eto, ispao je mlečni koktel. Sad ću probati malo. Hej, što je ovo? Kako je teško. Ali ja sam uspeo da iscedim sok iz svake pomoranče. Gotovo. Sada prelivam sok u čašu. Odlično. I stavit ću ga u zamrzivač. Ostalo je malo sačekati. A ja ću uzeti šejker. Unutra ću staviti jagode. A sada treba sve potresti. Tako je! Sa svom snagom. Da, još malo! O, ne, šefe! A vi se pušite već. Zaustavite se. Hvala. Malo sam se zaneo. O da, moj sok od jagode je super. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve nanom. Gotovo. Liv, probaj. O, naravno. Počet ću sa ovom ogromnom čašom. Šta je to unutra? Nešto od jagoda? Super! Meni se sviđa. To stvarno osvežava. Ja sam sve popila i čak nisam ni primetila. A šta je ovdje? O, lubenica. Cool! I pomoranđa je ukusna. A šta je to? O, ne, to izgleda veoma čudno. Ja neću ni da probam. Pobedila je baka. O, pobjeda je moje. I ja sam srećna. Hvala, Liv. Volim te. Što? Tako mala lizalica? O, tužno. Moli, a vidi kolika lizalica je kod mene. Što? Oho. Da, ja sam dobila najveću lizalicu. A ti si luzer. Što? Hej, prestanite da mi se smete. Ali moju lizalicu je zgodno staviti u usta. O, da, baš je slatka. Jao, kako je zabavno igrati se sa štapićem. Hoću još. Dosadila si mi, eto ti. Pusti me. Jao, moj prst kako boli. Lizalica, dođi kod mene. Wow, kako je ukusna. Ne mogu da je zagrizem. Znam, razbit ću je. Eto ti. Da, tako je. Sad je mogu pojesti. O, da. To je mnogo ukusno. Poješću svaki komad. To je to, završila sam. Hajde, sad ti. A šta ja da radim sa njom? Čekić? Ne, uzet ću ovo. Da, ovaj čekić mi više odgovara. Eto ti. Jao, to je baš teško. I još jedan udarac. I još. Kad će se već razbiti. Još malo. I... konačno sam je razbila. Devojke, poslušite se. O, baš ti hvala. To je mnogo ukusno. Da, oduševljena sam. Jao, kako mala ajkula. Preslatka je. Oho. A ovo je moja ajkula. Pogledaj, mnogo veća. Jao. Da, devojke. Kod mene je najveća ajkula. Mnogo je zabavna. Hej, devojke. Ja sam prva. Gledajte, sad ću je probati. O, da.
Mnogo je ukusna. To je bilo super. Hajde, sad ti. Okej, sad ću da je probam. Jao, a zašto je tako gumena? Šta je ovo? Ne mogu da je zagrizem. Hajde. To je nemoguće. Šta da radim? Pomozi mi. Hajde da je pocepamo. I vuci. Još malo. Ups. Izvini, žao mi je. Sad ću probati taj repić. Wow, baš je lep. To je bolelo. Opa, slatkiš. Hej, daj mi da zagrizem. Ne može. To je moja ajkula. Hvala što si je podigla. Šta gledaš? Sad je tvoj red. Znam, ali prvo moram iseći svoju ajkulu. Treba se pripremiti. Da, sad sam kao pravi ninja. Gledajte. Oho. Kija! Da, uspelo je. Treba iseći svu ajkulu. Odlično mi ide. Još malo i gotovo. Sad mi trebaju lopatice. Bacit ću sve ove komade u vazduh. A zatim uhvatiti ih ustima. Gledajte, to će biti baš moćno. Da, tačan pogodak. I još jedan, i još. Da, svaka mi čast. Wow, nevjerovatno. Hvala, devojke. Bravo. Hvala još jednom. To su nudle. Joj, ljute nudle. Da, ja sam imala manje sreće. Ali ne najmanje. Oj, devojke. Plašim se da jedem to. Izgoreću, umreću. Hajde, ti počinješ. Što? Ja? Ali ne želim da jedem to. Okej, probat ću malo. To nije loše. Ili jeste. Pušim se. Prošlo je. Dobro je. Sad ti. Ja? Ne. Molim vas. Čekaj, vatrogasna inspekcija je tu. Hajde, sad možeš da jedeš. Dobro, hvala ti. Spremna sam da pojedem to. Ali budi tu. Budi spremna da me ugasiš. Za sad je sve u redu. Ne. Sećam vatru. Kako olakšanje. Hvala, baš si na vreme. Sad ti. Okej, sad se ne plašim da jedem to. Spremna sam. Uradit ću to. Hej, poranila si. Nisam još ni počela. Morala sam da proverim da li to radi. Okej, nemoj više to raditi. Aha, vidim sve. Nemoj me polivati napred. Dobro, počinjem da jedem ljute nudle. Da, moram se ubrzati. Da, odlično mi ide. Jao, ne mogu više. Sad ću izgoreti. Hitno, treba mi voda. Čekam pravo vreme. Voda, kažem, treba mi voda. Jao, ti si kao zmaj. Mislim da je pravo vreme. Ma ne, rano je još. Gorim. Prošlo je. Joj. Baš ti hvala. Bilo mi je drago da pomognem. Bravo. Da, bila si odlična. Hvala, devojke. Što? Tako mala žvaka Huba Buba? To je baš tužno. Jao. Da, kod mene je srednja žvaka, zadovoljna sam. Ojoj.
Da, ja sam imala najviše sreće. Pogledajte kolika mi je žvaka. Ajoj, kakva mrva. Nemoj da pukneš. To nije smešno. Neka je moja žvaka najmanja, ali sigurno će biti najukusnija. Sad ću je probati. Jedva čekam. Divna je. Naduvat ću balon. Gledajte. Šta? Balon? Ne vidim ga. Sad čekaj. Pogledaj sad. Sad vidim. Ajoj, to je presmešno. Samo kroz lupu i može da se vidi. Tako je, mali. Okej, sad ću ti pokazati moj balon. Biće mnogo veći. O, da. Ova žvaka je prelepa. Spremna sam da napravim balon. I eto ga. Kako ti se čini? Nije loše. Gledajte sad vi moj balon. To još sigurno niste vidjeli. Jao, koliko žvake. Bili ste u pravu. Baš je ukusna. Treba pojesti svu žvaku i tek onda duvati balon. Da, odlično mi ide. Ne smem da se zaustavljam. Ješću na puno različitih načina. Mogu pojesti ovako. A zatim ovako. Jao, blago meni. To mi nikad neće dosaditi. Poslednji komad i gotovo. Spremna sam da pravim balon. Gledajte koliki će biti. Jao, prevelik je. Plašim se. Ups. Šta želi mala? Ćao svima, ja hoću pomfrit. Hoćete mi ga spremiti? Odlično, čekam vaše varijante. Naravno, to mi je omiljeno jelo. Uvek naručujem pomfrit u Meku. Ja već imam zaleđeni pomfrit. Ups, izvini bako, sad ću sve skinuti. Tako bolje. Jao, Roxy, moraš da paziš. Razumem bako. Dakle, gde sam stala? Tačno, treba mi tiganj. Moj poslednji susret sa tiganjem nije bio uspešan. Morala sam da renoviram kuhinju. Tačno, mogu da spremim pomfrit u tosteru. Tako će sigurno biti bezbednije. Da, ostalo malo sačekati. Jao, šta sve ova devojčica neće izmisliti. Okej, moram očistiti krompir. Prvo ću skinuti ljusku. Savršeno. A sad mi treba specijalni uređaj. Gledajte kako se to radi. Odlično. Stavit ću nekoliko komada zajedno i saviti ih u rolnu. A sad ću nabosti rolne na štapić. Gotovo. Ostalo to ispržiti u vrućem ulju. To će biti jako dobro, verujte mi. Čekamo da krompirići postanu zlatni. O, da. Odlično mi ide. Hej, gde ste odneli moj uređaj? Vratite! Šefe, je li vam žao rende za baku? Dajte, nemojte biti cicija. Tako je, hvala. A sad ću narendati pomfrit. Odlično. Dodat ću malo brašna, jedno jaje i promešati sve. Trebalo bi da ispadne testo od krompira. Odlično mi ide. A sad mi treba kalup. Uzet ću kalup u obliku srca, jer je sva bakina hrana napravljena s ljubavlju. Dakle, stavljam svoje testo u kalup i pravim nekoliko takvih srca. Sklanjam kalup i šaljem te u rernu. Roxy, gori ti pomfrit? Jao, da, upravo si. Treba brže izvaditi to. Ne. Krompir je izgoreo. Prokletstvo. Šta da smislim? Tačno. Koristit ću hleb. Nekoliko pačeta će biti dovoljno. Sad ću lepo iseći ovaj hleb.
Odlično mi ide. Da, super. A sad ću to sve staviti u pakovanje. Odlično. Nadam se da Chloe neće primetiti razliku. O, tačno. Dodat ću još i sos. Imam sirup od jagoda. Mnogo je ukusan. Preliću svoj hleb sa njim. Tako je. A zatim ću dodati bombone njorc. Ekstra. A bako, a vidiš šta sam napravila? A, Roxy, svaka ti čast. A moje jelo je također spremno. A stavit ću sve na tanjir. I nacrtati srce kečapom. O, da, savršeno. A, divno. Hej, uzeli ste moj kečap, dajte mi. Ne, to je osveta za rende. Preliću kečapom svoj pomfrit. Gotovo. Chloe, možeš da probaš. Prijatno. Wow, koliko pomfrita. Želim da počnem od ovih slatkih srca. Sad ću da probam jedno. Nije nešto. Hoću da probam sada ovo jelo. Izgleda jako zanimljivo. A kakav je ukus? O, kako hrskavo, kao čips. Super! Sviđa mi se. A šta je ovde? Šta? Pomfrit iz meka? Ne, pa to nije čak ni pomfrit. To je hleb sa sirupom i bombonama. Ukusno, sviđa mi se. Roxy, pobedila si. Svaka čast. Da, prva pobeda je moja. Bako, podržavala si me. A sada želim koktel. Hoćete mi ga spremiti? Sigurna sam da ćete uspeti. A, dobro, a Roxy, hoćeš da ti pokažem trik? Ha, a vidi, sad ću ovu korpu sa voćem pretvoriti u isečeno voće. O, kako je to moguće? A baka mađioničar. A sada uzimam sprej za hlađenje. Tako je. A nisam tamo pritisla. Moje naočare se smrzle. A ne vidim ništa. Šefe, jeste ovde? Prestanite, bako, jau. O, ili je to Roxy? Ups, šefe, izvinite. Nemojte više to da radite. A da, sad će sve biti u redu. A pritiskam. Eto, a voće je smrznuto. A sada uzimam čašu. A zatim ću narendati voće. O, kad je voće smrznuto, odlično se trlja. Odlično mi ide. To je to. Sada treba dodati malo vode. O da, napravila sam pravi voćni led. Chloe će se sigurno dopasti. Šefe, a šta ste vi smislili? Ja imam neverovatnu ideju. Dakle, treba mi šejker. Sipat ću žvaku iz aparata u njega. Tako je. Šta? Žvake? Ali kako ćete napraviti koktel od toga? Probat ću. Kako tvrda. Čak mi je ispala vilica. To se ne može jesti. Vratit ću vilicu. Je li sad dobro? Valjda je sve na mestu. To je najsmešniji što sam ikad video. Dobro, žvaka nije jedini sastojak. Treba dodati još puno sirupa sa ukusom kupina. Tako je. I što više srebrnog praha. Hoću da mi koktel sjaji. A sad ću dodati led i sipati vodu. Da, tako je. Ostalo je sve promešati. To treba raditi aktivno. Tako je. O da, miris je super. Sipat ću koktel u aparat. I ostalo ga je ukrasiti kišobranom i slamkom. Eto, moj prelep koktel je spreman. Može da se pije. Wow, bravo, šefe. Dakle, ja ću sipati žele bombone u blender i dodati Sprite. Može malo više. Da, tako je. A sada uključujem blender. Zaboravila sam na poklopac. Ali nema veze, to će svakako biti ukusno.
Našla sam čašu u obliku mede. Sipat ću koktel u nju i staviti slamku. Jao, to izgleda preslatko. Oduševljena sam. Chloe, probaj brže. Prijetno, sestro. Sve izgleda tako zanimljivo. Hoću da probam ovaj koktel u slatkoj čašici. Jako ukusno. A sada šareni koktel. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, super! Stavljam like, sviđa mi se svaki ukus. A šta je ovdje? Koliko koktela? Jedva čekam da probam. To je prelepo, ali ne znam koga izabrati. Dobro, svi ste pobedili, čestitam. Kako lepo, hvala. Dobar dan, devojke. Mogu li vidjeti vaše karte? Ej, dajte ovamo. Devojko, dajte taj telefon. Ona je u bioskopu. Ako se usuđujete, pustite me unutra. Hvala. Zdravo. Vaša karta, molim vas. Sve u redu? A šta je to? Čips. Jao, kako ste mi dosadili. U bioskop ne sme da se ulazi sa hranom. Šta? U bioskop ne sme da se ulazi sa hranom. Dobro. Nemojte da se derete, uzmite to. Kakva šteta. Kako da ne sme da se ulazi sa hranom? Uzela sam svoje omiljene slatkiše. Moram nešto da smislim. Ne mogu sve to da dam. Ideja. A šta ako od pomfrita napravim brkove? I bradu? Da. Nije loše. Izgledam kao ninja. A na mač ću da stavim žele bombone. Tako je, jedna po jednu. Super! Spremna sam. Sada mogu da idem u salu. Dobar dan. Šta vam je to? Od čega je? Nemojte da me bodete ovim. Gde je vaša karta, devojko? Izvolite. Hvala, idite u salu, molim vas. Prijetno gledanje. Zamalo da me zakolje ovde. Koliko ćeš da priča telefonom? Devojko, smetate. Oho. Uspela sam da prođem u salu sa svom slatkišima. Ništa nije provalio. Koliko vas ima? Dobro, podelit ću. Izvolite. Hvala. Ukusno. Da, i pomfrit je prelep. Ekstra. Hoću još. Mogu li uzeti još bombona? Hvala. Mogu li vidjeti vašu kartu? Stop, šta je to? Ne dirajte me. Potrebni su mi slatkiši koji ste sakrili ispod sakoa. Dajte odmah. Kod nas je to zabranjeno. A sada prođite. Kako da prođem sa šećernom vunom? Ideja? Našminkat ću se kao kloun? Da, trebalo bi da upali. Idem ja. Hej, ne guraj se. Evo moje karte. Ove žele bombone ću morati da vam oduzmem. To je zabranjeno. Dobro. Odlično. Sada mogu da napravim klovna od sebe. Vadim šećernu vunu. Ona je kod mene šarena i tako je ukusna. Napravit ću od nje periku kao kod klovna. A zatim ću se presvući. Gotovo. Hajde da proverimo moj trik. Zdravo, klovne, tako si lep. Aha, šta imaš tamo? Wow, koliko mnogo maramica. Kako si to uradio? Šta sam to našla? Ups, izgleda da sam izvukla nešto suvišno. Vratite mi pantalone. Da, sad čekajte malo, odmah ću vratiti. Izvolite. I moja karta, idem ja. Hvala, moram da se obučem što pre dok svi nisu vidjeli moje gaće. Kako me je sramota. Uspela sam da prođem, kako sjajno. Sada mogu da pojedem šećernu vunu. Da probam. Kako je ukusna. Wow, da li frizura klovne je stiva? I ja hoću da probam. Samo malo. O da, to je šećerna vuna. A niko neće primetiti ako malo pojedem. Izvolite moja karta. Odlično, je li nosite slatkiše? A šta je ovdje? Čokolada? To ne može tako. Sad ću da istresem sve slatkiše iz vas. Vratite me na put. Dok ne istresem neću. To je to, sve ispalo. Sada pokupi sve i stavi u kutiju. All right. Dobro.
A sada pogledaj još jednom znakove i upamti, nikakva hrana. Shvatila sam. Samo ne to! Ne mogu da vam dam sve svoje slatkiše. Moram nešto da smislim, ali šta? Ideja? Izlepit ću svoju suknju KitKatom. Tako sigurno neće shvatiti da imam nešto kod sebe. Odlično mi ide! Da! To je genijalno! Idem da proverim svoj plan. Prođite. Dobar dan. Može li vaša karta? O, da li ovo suknja od čokolade? Ona misli da ja neću da provalim. Devojko, da li mogu da vas malo zagrejem svojim fenovima? Da vidimo šta će da se desi sa vašom suknjom ako je zagrejem malo. Ne, samo ne to. Sad će se istopiti. Prestanite, molim vas. O, ne treba više. Sva sam se uprljala. O. Ups, šta ste uradili? Odlazite odavde, prevarantkinja. Sklonite to. Mogu li vidjeti vašu kartu? Hvala. A ovo ja oduzimam. Kod nas ne sme da se ulazi sa slatkišima. To je glavno pravilo. Dajte sve, a sada prođite. Stvarno? O ne, neću ići bez lizalice. Smislila sam plan. Odmah se vraćam. Dobar dan, evo moje karte. Kako divno, naravno učite. Very much. Preslatko. O, još jedna devojka sa detetom. Mogu da se poigram? Ne, dete spava. Moram hitno u bioskop. Dobro, prođite. Baš je čudno. Uspela sam. Zdravo. Uspela sam da prođem u bioskop. Sada mogu sa zadovoljstvom da pojedem lizalicu. Probat ću je. Nice. O, kako je velika. Jako ukusna. Šta? Oh my god. Kako ona tako može? Hoću da se sklonim od nje. Što se desilo? Dajte vašu kartu, ali ovo treba da se oduzme. To je zabranjeno u bioskopu. Šta je tamo? Treba hitno sve sakriti. Eto, nemam ništa. Nećeš me prevariti. Naći ću svaki slatkiš. Šta? A neću da dam svoje nudle. Treba nešto smisliti. Hajde, odlazite odavde. Pa hoću i neću se više vratiti. Doviđenja. O, ideja. Napravit ću frizuru od nudli. Trebalo bi da spadne super. Odmah se vraćam. Može vaša karta? Naravno. Nemojte me plašiti. Prođite brže. Hvala. I dalje se plašim. Ko je to? To ste vi. Dajte kartu. Prođite. Prošla sam sa nudlama. Ništa me nije pitao, zamislite. Ćao svima. O da, sada mogu da jedem. Obožavam nudle. Eju, devojka jede svoju kosu. Ej, ti pogledaj je. Devojko, zašto jedete svoju kosu? Zato što je ukusna. Kiki, moji prijatelji također će renovirati sobe sa svojim ljubimcima. Farbanje zidova nije lako. Moram da ospavam malo. Da li zaista zaspala? Chloe, probudi se. Probudi se. Moramo da renoviramo sobu. O ne, sama neću moći. Chloe spava kao medved, a ne kao devojčica. U redu, neću je buditi. Pokriću Chloe čebetom i uraditi sve sama. Halo, treba nam jedna kućica za pse. Odlično, kućica je već u sobi. Moram da je ofarbam u omiljenu roze boju. Odlično. Izgleda super, ali nešto sigurno nedostaje. Tačno, treba uzorak. Stavit ću otisci svojeg šapa na krovu. Da, tako je već bolje. Super. A sad ću uz pomoć šablona nacrtati kost. Stavljam šablon sa crtežom, prskam ga bojom u spreju i sve spremno. A sada moram dodati police. Na njih ću staviti svoj pehari. I još ću okačiti na zid naše zajedničke slike sa Chloe. Mi smo tako slatki. I pogledajte moju garderobu. Imam šta god hoćete. Odmorila sam se i spremna da... Kiki, da li si zaista sve ovo uradila sama? Ovdje je tako super. Ti si stvarno genije. Lepota. Meni se veoma sviđa naša soba. A vlasnica izgleda srećno. Tom, smiri se, molim te.
Zašto se tako loše ponašaš? Dobro, idi. O ne, šta radiš? Uništit ćeš mi celu sobu. Ova soba mi se ne sviđa. Grozne. Hoću novu, renoviranu. Jesi morao zbog toga da uništiš celu sobu? Sada moram da sređujem sve ovde. Jo, nijedno mesto nije ostalo netaknuto. Kako si mogao tome? Jesu ovi flasteri za mene? Kako slatko. Baš ti hvala. Sad ću zalepiti ogrebotine i mogu početi sa renoviranjem. Znam. Prvo ću skloniti sve pocepane jastuke, a umjesto njih staviti kućice za Toma. A pocepanu fotelju ću sakriti iza slatkog čebeta. Da, tako već bolje. Sada moramo okačiti tvoje grickalice za nokte da se ne bi više tako grebao. Moći ćeš se penjati gore po njima kao po stepenicama, a ovaj koš ću staviti činiju. To će biti ležaljka za mog mačka Toma. Okačit ću par slika da sakrijem ogrebotine na zidu, a ovdje ću staviti još jednu ležaljku. Tu će biti mali drugar Toma. Čak sam kupila za tebe novu činiju za hranu i posudu za vodu u obliku fontane. Kako ti se sviđa, Tome? Ovo mi se jako sviđa. A vidim da si oduševljen, to je super. Za malo da zaboravim, moram još da napunim tvoj WC posipom. A neću da prljam ruke. S tim se odlično snalazi mali kamion. Super! Šta tu radiš, Tome? Ovo je naš novi drug, a ne tvoja hrana. Ne smeš da diraš Goldi svojim šapama. Tome, budi dobar mačak. Ne smemo da jedemo, prijatelje. Sedi ovdje i razmisli o svom ponašanju. Kako si sladak. Ne mogu da te grdim. Hoćeš da se igramo? Jazz, znaš šta mi se sviđa? Čekaj da završim i pokazat ću ti šta sam nacrtala, Bobby. Jel ti se sviđa? Jo, mog hrčka ništa ne zanima. Bobby, možda želiš da te pomazi? Ne želi. A možda hoćeš da plešemo? Hajde. Ni to neće. A šta kažeš na meksički ples, a? Čak ga ni meksička muzika ne privlači. Šta da smislim? Znam! Napravit ću ti lavirint. Tamo ćeš trčati i tražiti izlaz. Sigurno ćeš uživati. Gotovo! A Bobby, napravila sam ti sjajnu kućicu. Hajde da ti pokažem. Ovdje ima sve što voliš. Prošetaj se i pogledaj. Wow, a Roxy se baš potrudila. Wow, sviđa mi se ovdje. Tu ima čak i bazen. Odlično. Gde dalje? Vratio sam se nazad. Bravo, Bobby. Hajde, možeš ti to. Konačno je zadovoljan. A dok Bobby prolazi kroz lavirint, ja ću malo ukrasiti zidove. Okačit ću policu, a na nju ću staviti kućicu za mog hrčka. A sad ću okačiti točkove u kojima će moći da trči kad mu bude dosadno. I još treba neki tobogan iz kućice direktno u lavirint. Mislim da će ovo biti super. A Bobby, da li si pronašao izlaz? Jesi. Kako si mi sladak? Ali to nije sve. Hoću da zakačim par postera. Pogledaj, to si ti, super hrčak. Baš cool. Želim još više postera s tobom. Da. Da li ti se sviđa? Vidi. Wow, a Roxy je super. Napravila mi je sjajnu kućicu. Svaka joj čast. Sad mi je ovdje baš zabavno. Spreman sam ceo dan da se penjem po cevima. Baš mi je drago što mu više nije dosadno. Ali znate šta? Još treba osvetljenje da ti ne bude previše tamno. Da. A ovdje ću okačiti avion. Baš je sladak. Želim da naduvam još i balon. Tako je. Baš je lijep. Gotovo. Svaka mi čast. Bobby, hoćeš da letiš? Da, znam da ti se sviđa. Čeri, gde ćeš? Dođi kod mene. Daj da te skinem. Duša mala. Tačno. Smislila sam nešto. Napravit ću ti peskovnik. Znam da mnogo voliš pesak. Mislim da je tog dovoljno. Super.
A sad mi treba malo kamenčića da ogradim mesto sa peskom. O, da. Divno. I dodat ću malo veštačkog zelenila. I nekoliko kaktusa. Wow, to je prelepo. Cherry, to je kao tvoje prirodno okruženje, zamisli. Jel ti se sviđa? Što? Ne sviđa ti se? Tačno. Okačit ću ti ljuljašku. Znam da je voliš. I pošto ti se dopada da se penješ po zidu, hajde da ga ukrasim lepim biljkama. O, da, lepota. Sad je ovdje prava džungla, zar ne, Cherry? A moja gazdarica Betty tako brine o mene. Napravila mi je ljuljašku, sviđa mi se. O, mislim da ti treba bazen. I njega sam ukrasila kao tvoje prirodno okruženje, da se osjećaš kao kod kuće. Sigurno će ti se svidjeti. Sad možeš da plivaš. Vidim da ti se jako sviđa. Toliko sam srećna što sam uspjela da napravim za tebe udobnu kućicu. Prvo treba sastaviti kuću. Dakle, spojit ću delove međusobno. Aha, tako je. A zatim ću prikucati do nekstere. Kako boli moj prst. Ajuj. Ne brini, Labubu. Sa Sofije sigurno sve u redu. Ti uopšte ne znaš da koristiš čekić, Sofi. Vidiš šta ja imam. Sa ovim alatom ću sigurno sve uraditi mnogo brže i efikasnije. Eto, sastavio sam kuću baš brzo. Stavit ću krov i eto sad imam pravu kuću. Sofija, šta si ti uradila? Čekićem neću ništa uspjeti. Imam ideju. Potrebna mi je žvaka. Zažvačit ću je. A sad ću da zalepim sve delove međusobno uz pomoć žvake. Da, to je cool ideja. Uspjela sam. Još malo. Super! Sad ću staviti krov. I to je to. Šta se dešava? Sva sam u plavoj farbi. Dosta, prestani. Namerno sam to uradio. Ovo je moj vodeni pištolj sa plavom farbom. Planiram da ofarbam svoju kuću u plavo. To je lako, gledajte. Da, farbam to. Uspeo sam. Labubu, pazi se. Moramo farbati kuću čak i unutra. Tako je. Oho, kako je brzo Danny farbao kuću. Sad je red na Sofi. Šta je ona smislila? Wow, on nasipa roze farbu direktno iz kante za zalivanje. Odlično. Tako će sve ravnomerno farbati. Wow, gledajte kako lepa boja. Divno. A ovo je portret njenog Labubu. Izgleda cool. A šta je smislio Danny? I on je odlučio da pričvrsti portret svog Labubua. Da, Labubu, vidi, napravio sam ti cool kuću. Labubu, tvoja kuća je najbolja. A Danny ume samo da ponavlja. Sad ću da napravim dvorište za moju kuću. Dakle, ovdje će biti veštački travnjak i ograda. Super! Sa dve strane obavezno. Labubu, šta bi želela da staviš ovdje? Tačno! To je odlična ideja. Vidi, imam lampicu. Unutra ću da stavim jelku i fotelju. Eto, sada možeš da uživaš ovdje. Hajde, draga, uđi. Jel ti se sviđa? Baš mi je drago. Ma šta je smislio Danny? Moj Labubu će imati sve najbolje. Stavit ću pored garažu. Ovdje ću da okačim alat, plakate i staviti gume. Da, tako je. Čekajte. Kakva je to garaža bez automobila? Da, moj Labubu ima svoj auto. Cool auto. A šta je kod vas tamo, jeli? Potrebni su mi sunđeri. Dakle, sad ću ih povezati međusobno. Tako je. Eto, dobila sam kauč. Stavit ću ovdje jastuke i obavezno roze tepih. Tu će biti stočić, a na njemu biljka. Tu će biti komoda, televizor
I još biljka. Ispala je baš prijatna dnevna soba. Ali hajde da dodamo još nalepnice Hello Kitty. One su tako slatke, a neka budu svuda. Na prozor ću okačiti zavese, a zatim par polica za knjige i vaze. O, da! A tu ću da stavim sad i obavezno da okačim disko kuglu jer moj Labubu obožava žurke. O, da! Što? Ja ću napraviti bolje. Da. I ja ću da stavim tepih. Tako je. I po celoj sobi će da bude neonsko osvetljenje. Ekstra. Tu će biti kauč, jastuci i figurica mog Labubua. Još ću okačiti plakate. Da. Staviti malu biljku u fotelju i sto. A na stolu će biti kola. O, da. Zatim mi trebaju police, na njima ću da stavim igračke i knjige. I okačit ću par disko kugli. Gledajte, moj Labubu je oduševljen, što znači da sam napravio sve sjajno. Može da se prave žurke. Šta da smislim na drugom spratu? O, čekajte, šta se to čuje? O ne, moj Labubu plače. To nije u redu. A, ona je ogladnela. Znači, moram hitno da napravim kuhinju za nju. Dakle, prvo ću napraviti pod sa crno-belim pločicama. Eto! Ispalo je super! Sada ponovo uzimam karton i makaze. Hoću da isečem pravougaonik. Tako je. Posle ću uraditi isto od žutog kartona. A sada treba da zalepim dva pravougaonika zajedno. Sastavit ću celu konstrukciju. Gledajte, dobila sam stočić. I stavit ću iz njega stolice. A na stolu ću da izložim hranu i šolje. A tu će biti frižider. Zatim drvo i kuhinjski nameštaj. A sada treba popuniti prazne police hranom. O, da, ispalo je sjajno! Ovdje će biti šerpice i to je to! Labubu, a brzo idi da vidiš kako ti se čini! Sofi, ali kako će tvoj Labubu da stigne na drugi sprat? Ako nisi napravila stepenice, potrebno je brzo da to ispraviš. Wow, kakve lepe stepenice! Da, trudila sam se! Kako ti se sviđa kuhinja? Ajde, pojedi nešto! Ha, znala sam da će ti se dopasti kolače. O, šta radiš, Deni? I ja sam napravio dobru kuhinju u stilu McDonald'sa. Moj Labubu će uvek moći da pojede omiljene hamburgere. Jesi gladan, a? Ajde, pogledaj šta sam napravio za tebe. Deni, tvoj Labubu je sigurno srećan. Napravio si sve što on toliko voli. Nevjerovatno. Pogledajte kako uživa. Popio previše kole. Bilo zabavno. Ne mogu da dočekam da saznam šta će biti dalje. Sad ću da napravim spavaću sobu. Dakle, uzimam sunđere, prekrivam ih kaninom, a zatim od kartona ću iseći delove automobila. Aha, zatim treba to farbati. Ovo će biti prava munja McQueen. Izgleda odlično. Ostalo je sve to zalepiti, dodati par detalja i to je to. Gledajte, ispao je pravi autokrevet. Cool. Sofi, šta kažeš, jeli? Pogledaj. Nije loše. Jo, moj krevet je gori, šta da radim? Ne znam kako da popravim to. Uzet ću štapiće i lepak. A zatim ću zalepiti to sve međusobno. A sada prekrivam tkaninom, dodajem ukrase u obliku cvjetića i stavljam iznad kreveta. Ovako. Ispalo je baš slatko. Gledajte, moj krevet sad izgleda mnogo bolje. Moj Labubu će biti kao prava princeza. Sofi, svaka čast. Ja sam smislio da napravim kompjuterski sto za svog Labubua. Tu
će moći da igra igrice ili da se dopisuju sa prijateljima. A sad je vreme za spavanje. Hajde, laku noć. Odmah je zaspo. Znači da mu se svidelo. Moj labubu će biti oduševljen. Slatkišu, pogledaj šta sam napravila za tebe. Tvoja spavača soba je divna, zar ne? Sve sam to osmislila za tebe. Laku noć. Deni, hajde da im ne smetamo da spavaju. Da, oni su tako